Ajde vidimo koji je bilo. Do jaja Partizan može. Mislim, imaju 2 zvezde danas. Čekaj da vidimo. Možda malo glasnije. Šta je ovo? Ne mogu ovako gledam. Ovo ti još tiše, da li me zajebavaš da još tiše? Ja klikćem pravo dugme jeba. Božjogas! Ne, ovo se nije desilo. Da li stvarno sam rekao ništa stoji na 12? Bože, mora da sanjam. Ne sanjam. O Bože, šta se dešava? Bolje okrenem na neki kanal da vidim da li sam mentalno bolao. Da li je moguće? Ostaje na volum na 20. Ovo je savršen volum. Bože, neću, ne mogu da verujem. Konačno. Here because